Gospodine Iliću, vi ste direktor osnovne škole Dušan Radović i predsjednik aktiva direktora osnovne škole. Juče u školskoj upravi u Nišu održan veoma značajan sastanak, ja bih rekao, za sudbinu mnogih prosvjetnih radnika. O čemu se sve razgovaralo i imali nade za one koji čekaju posao, odnosno imali nade da sačuvaju posao oni koji rade? Otprilike, na nivou školske uprave, ono što smo iskazali kao ljudi koji nemaju potpunu normu, ili su delimični tehnološki viškovi i one škole koje imaju potrebu za takvim radnim mestima, da se otprilike to uklapa i da neće biti velikog odstupanja. Ali se radi o tome da ipak neka mesta su prepunjena, odnosno ima veliki broj ljudi što se tiče profesora engleskog, muzičke kulture i što se tiče znači, profesora fizičkog vaspitanja. Inače, drugo, prema broju časova to bi se uklopilo i ne bi bilo velikog odstupanja, ali za ova tri predmeta je kritično i malo ima časova, tako da će opet izvestan broj ljudi ostati bez dela norme. Tako da, odlaskom nekih ljudi u penziju, dosta je ljudi otišli u penziju, ali smo smanjili broj odeljenja. Na nivou školske uprave je upisano 19 odeljenja manje u osnovnu školu, a znači što se tiče petog razreda i prvog razreda, jer ostala odeljenja ostaju onakva po broju kako su od ranijih godina, ali znači upis u prvi i peti razred. Što se tiče nas, Pirotskog okruga, možemo da budemo zadovoljni, zato što sve ono što smo želeli da upišemo u srednje škole, da upišemo u osnovne, naše planiranja i predviđenja su takva i sada treba samo to da verifikuje i ministar. Znači, mi smo juče imali taj sastanak da bismo sve imali na listama do 15. jer posle 15. je već kasno bilo šta da se objavljuje i menja što se tiče tih listi. Liste mogu da budu u pozitivnom smislu revidirane, prvo za početak svakodnevno, a onda će nedeljno pa mesečno, jer one traju cele godine, ali znači morat ćemo da kao direktori budemo mnogo odgovorni u tom smislu kada se radi o revidiranju listi. Mi smo imali situacije da neko stoji na listi po nekoliko meseci, čak i godinu dana, a da je njegov slučaj, njegov problem nedostatka dela časova ili časova bio rešen još mnogo ranije. Tako da moramo o tome da vodimo računa i dobili smo zadatak da u stvari mi to potpisujemo, mi smo odgovorni da sve ono što se događa u školi izvestimo školsku upravu i da se može da se revidira taj spisak. Da li ima prosvetnih radnika koji idu u penziju, hoće li to malo da... Da, ima prosvetnih radnika koji odlaze u penziju, tako da dosta učitelja odlazi, 42 dvoje njih odlazi u penziju. Da li je to prilika za novo zapošljavanje ili će biti rešavani tehnološki viškovi? Kod učitelja će biti mesta da se i neko mesto prime novi ljudi. Znači, zato što imamo višak, znači negde oko 19 njih predstavlja višak tehnološki od učitelja, ali 42 odlaze u penziju, tako da će biti mesta, ali to se radi na nivou školske uprave i naravno da neko iz Pirota ide za Prokuplje ili iz Prokuplja da dolazi ovde, to je malo teže, ali moraju i takvi ljudi da se konsultuju i pitaju da li prihvataju to, pa tu je sad u pitanju i prevoz, tu je u pitanju i fond časova, da li se nekome isplati da za čas ili dva ide u Prokuplje ili ovaj iz Prokuplja dolazi u Pirot, sve to zavisi i kaže, ali mora svako da se ponudi. Sve ono što je na listi mora da se prvo poštuje lista, pa onda sve ostalo. Da li ima nekih, da tako kažem, deficitarnih predmeta? Deficitarnih za srpski će biti da se primi možda na nivou školske uprave 1 do 2, bit će za matematiku 2, 3. To je na nivou školske uprave? Na nivou školske uprave, da, jer je matematika... A ovde kod nas? Ovde ne. Nemamo nešto, neku potrebu, znači, za radnicima, tako da pitanje rešavanja mlađih kadrova može sa nekoliko časova i treba da se napravi, odavno mi to zahtevamo neki od direktora, da se napravi lista ljudi sa nepotpunom normom. To je mnogo bitno, zato što država plaća doprinose do 100%, a ako neko radi 10, 20, 50%, onda sve ostalo u stvari se dopunjuje iz budžeta, tako da to nije baš tako jednostavno i to košta dosta. Jednom reći, da li ste se vratili zabrinuti ili raspoloženi iz Niša? Pa u svakom slučaju mi smo zabrinuti što je takvo stanje, ali stanje duže traje i sve manji broj dece, a inače što se tiče
ovako da naši zahtevi prema onome šta smo kao argumente dali, uglavnom su ispoštovani.